Бабане, я чуваш Мичу? Чуваш? Эхо га Мича. Мичу, са шишамо Мичу, ти си ту на нега, чуваш га. Пази тамо да майка не погреши. Кевиче, нече да погрешиш ништа. Нечу. Тебе то иде лако друге. Мало, иде, иде. Прати то, 17 овца. Мој деда идуће године ћеш ти. Добро, разговарам с тобом. Ја ћу идуће године да зарадим, ајде па да платим. Бобане, пенји се брже горе. Бобане, пенји се. Дођу. Брже. Ту. Бобане, ћа ће ти згинемо? Пенји се. Тако. Боби, ајо иди чувај га. Ја га чуваш, Боби? Бобане. Чуваш ми ћу, Бобе. Чуваш Мичу, он не смеет устане. Он не смеет устане, Мича. Не смеет устане, Мича. Не смеет Мича, да устане. Ева, Мича, ева. Мичу, Мичу. Тако. Мичо. Ти, Мичо. Бабан те чува, ева га. Мичу, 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 Мичу. Мичу, Мичу, Мичу. Че че гуя, Мичу? Че че гуя? А? Че че гуя? Добро.